Centar za razvojnu podršku i inicijativu Novitas u prethodnih 6 meseci realizovao je projekat Podrška pristupu finansijama i novim tržištima za mala i srednja preduzeća koji finansira Evropska unija preko programa EU Pro. Organizovane su radionice za 64 preduzetnika i pokrenut biznis portal www.podrškaprivredi.rs. Na tom portalu mogu da se vide sadržaj radionice, prezentacije koje su tada prikazane i određeni materijali koji mogu da pomognu preduzetnicima u svakodnevnom radu. Ono što je jako bitno u drugom delu projekta, radili smo sa 10 preduzetnica iz Pirotskog okruga, a cilj toga je bilo da im pomognemo u promovisanju njihovih radova. Uređen je priručnik za tehničku podršku za širenje na nova tržišta i internet prezentacija www.vredneruke.rs. I ono što je bitno da se kaže, da smo za ovih 10 ženskih biznisa pod nazivom Pirotski okrug, regionalni proizvodi jugoistočne Srbije, da su oni dobili podršku u izradi promotivnog materijala kao što je baner, vizit karte, dvojezični katalog i promo letke. Preduzetnice su prezadovoljne efektima projekta. Sve aktivnosti u koje sam bila uključena tokom realizacije ovog projekta verujem da će značajno doprineti mom malom biznisu, počevo od radionica i saveta koje smo dobile i na kraju kao onog čini mi se rezultata koji će nam najviše doprineti, a to je izrada sajta i ponuda koju će moći da vidi veći broj zainteresovanih osoba. Kao vlasnik firme Svet Magneta Nina naglasila bih da smo ostvarili jako dobru saradnju sa organizacijom Novitas. Drago nam je da su nas odabrali da budemo korisnici ovog projekta, jer to nam mnogo znači u daljem našem radu. Na ovaj način će naši proizvodi biti vidljivi na teritoriji Srbije, a i šire. Ovo nam sada mnogo znači u ovoj trenutnoj situaciji zbog koronavirusa, gde nam je otežano plasiranje naših proizvoda. Ovaj projekat značajno doprinosi unapređenju poslovanja ženskog preduzetništva u Pirotskom okrugu, jer smo zahvaljujući ovom projektu unapredile svoje znanje po pitanju sticanja bolje prezentacije na tržištu. Takođe, ovaj projekat omogućava svim preduzetnicima, nama 10, da dobijemo podjednaku promociju u dvojezičnom katalogu, vizit karticama, web sajtu i drugom materijalu. Ovaj projekat koji finansira Evropska unija realizovan je u 5 okruga jugoistočne Srbije, u Pirotskom, Nišavskom, Zaječarskom, Topličkom i Pčinjskom okrugu.